brini sada, glupa zubul, sad ćemo da nađemo neku stvar. Nađite govna. Joj, to je smešno, to je smešno. Da, i radit ćemo još neki stvar. Na primjer, govna. I sve ćemo to da radimo. Oni rade. Što si pitao, bubu? Šta su oni? I šta? Kao što sam teo da kažem, samo vi morate da ih nađete, oni beže i kradu stvari i morate da ih uhvatite. Vidite, oni kradu sirove, neću da vam kažem kako da ih uzmete, samo ih vi sami izmede. Ćao, ludaci moji! Šta je on jebote rekao? A, to je ništa, to su njegove ciganske avanture, znači tu se svi jebu, ništa ne rade, samo te ti smiri i eto, učuti više da mogu. Ako vam trebam, pušite kurac. Jo, jebote, šta su ovi? Pomogajte! Umrla je! Ona je crknula je zubul. Aj nešto da uzme ljudi, ja Podsjeti me ima šta radi Kuzmo, da ima šta, da se on nešto jebe tamo. Oni, moj dvorac! Ej, ajde malo s nama. Zapalim ti sveću. Čuo sam da nešto priča tekom kazmu. Prošlu noć sam čuo kako priča o govnima i ciganima. Kao ti, glupa Vučić. Puši ga, a teo sam sad nešto da kažem tom glupom ciganskom Kozmu, da li on Jebote, tebi je mesto u zatvoru, znači ti si luda. treba, nešto da ga pitam, da li on baš hoće sa mnom malo sam zaljubljena u njega, znači hoće nešto s njim da pričam, zar ne? Zaljubljena u gejčinu. Bože, što buljiš kod cigan mali? No sve, samo ću da vidim kako vi padate ko debili ovde. Više hoću da se oteram ovih debila. Sad, nas troje idemo da vidimo Kozmoa, a ova beba i ovaj manijak idu da vide Zubula. Ti majke ti siguran da će ovi dvoje majke ti da budu zajedno? No šta, oni su normalni, najstabilniji, ništa se ne svađaju, vidiš kako su normalni, znači mi polako šta stojite tu ko neke babe. Pomeli su mi masku. Izvini, malo sam sus. Kao što sam teo, ovo su naše sobe. Ovdje se mi odmaramo i malo sjebemo sa nekim ciganima, nemoj to nikome kaže. I ovo su naše sobe, malo rđave i stare, ali ne veze, ovdje mi sad tražimo jedno i tvoja. Ali, a šta je s onim Kozmo? Zaljubljeno mene, ja hoću s njim malo, znaš. I ovo mjesto je malo čudno, malo ako je sve rđavo, ja ga volim previše. Pa ako neko bude zaljubljen, onda može kasnije da kreće da ludi, ne može da nađe nijedan izlaz i od ljubavi kreće ludi, ona će umire i onda će polako da poludi i onda će preći svoj pasoš i nikad će neće vratiti u ovaj svet i ništa se neće desiti, ali naši mozgovi, ove Kenove avanture nas daju malo da budemo pametni i još nečega. Pomni, zar ne, ti si normalna sad. Budi se malo. Šta je desilo? Šta mi radimo? Zovemo našeg glupog Kozma. Jebote, što se ne javlja ovaj debil? Ljudi, ja mislim da ga nema. Izvini, pomni, ja mislim da je povređen. Povređen lik ima 100 godina i ja imam ključeve, pa... Molim! Jesi ti lud? Ajde, daj ključeve! Mi se najbolje družimo i u ostalom stavio sam ti neke stvari, stavio sam ti smrdi bube u tvoju sobu, zar ne? Si lud? Jebote, znaš da se ja plašim njih! Neće te usmrdeti, samo se upusti i slušaj. Okej, čao Kozmo, hvala za loptu. Jao, do sad. Okej, pomni, ovo sam ti pričala o ljubavi, ako pređe svoj pasoš, šta? Ja bih rekao da bežimo, on se približi. Ja bih rekla da bežimo sad.
izvini što sad nisam smjela na tvoje šale. Molim te, nemoj. Izvini. Vučić, pomozi mi. Pomozi mi. Ne mogu, izvini. Evo, vraćam se. Halo? Skibidi, hello, I'm Skibidi.